Ja, ali sam si ovo, ovo kad imaš ovako na ovakvom mjestu, ne može ti ga niko zauzeti. Znači ono doma kad je bilo kao kopje. U ono, da, pa ne znam, topovima recimo. Dobro, ne meni topovi, polako mu se ne. Nije konta, razumiješ da ga ruši. Pusti ne polako, rekao sam, tačka. Razumiješ, da vlaga. Da uzme pa da... Sad ćete mi goći od vrata.